Ja volim kiselo mleko, pa ga platim. U stvari, platit će i oni koji ga prave. Jer to nije njihovo mleko, nego sve te krave. Oni su samo iskoristili tu kravu. Oni su kao pametni ljudi. Ne može, dajte ovoj deci kiselo mleko. Vi ne volite ovu decu kao ja. Gdje će vam duša? Brate, jedi salate! Voli devojku svoju u teškim trenucima, ne musi se pozaju. Možeš ti to, da igramo samo loto. To je moj moto, to je perija, to je brate, djavo, jeva, histerija. Ja sam čovjek koji može to, a neću brate da igram loto, jer to brate nije moj. Ajde, ritam. Ritam da vas pitam, ajde sada mrvo ritmova.